Opet, ali opet Clash of Clans. Znam, svi stavite Clash Royale epizoda. Kada bude moga, znači, sada samo snimam Clash of Clans, pošto mi je želja. Da, ušao sam u drugi klan znači evo, to je klan, ja sam drugi, da, pasim se fejma. Pa uđite u klan, sada drugom klanu. Čekajte. Da, kupio sam ovaj gold mine i promijenio sam bazu. Da. To tamo, znači skoro svaku epizodu nema bazu. Ovdje nema veze. A pa hajde napast. Neću prvo snimati, pošto nemam traženje. Inače imam max gold da budem za level 6. Pa sve ovako napadam. Vidimo imali neki lik. Nešto više golda. 92.000 golda. Ali ne možemo ga napasti. Ne možemo. Prejak je, znači. Nema šanse. Nema veze. Da vidimo. 21.000. Ništa. 122 kvalificiram. Ima barbarijan za level 3. Pogledajte samo ovog lika. Pogledajte ga. Ima li dragone i healere? Znam da ovo nije pametno, ali nabašću mi. Baš mi to kao. Dodam trofeja, rekao. Ali golda 38.000, pa jače je bio onaj noob od ovoga. On ima 120 velike eliksire. Pošto potrošio sve na Barbarian Kinga. Ne, baterija mi je prazna. Da vidimo samo šta će se desiti ako stavimo neku trupu ovdje. Barbarian King uništava. Znači Giant. To je samo iz 2 hita. Super. Tako. Eto uzimajte Archer i Gold. Ajde uzimajte. Ajde bakar imamo 300, ne, 400.000. Nema veze. 6% i jedna zvijezdica, dobro. Dobili smo 9 trofeja, 10 trofeja. Imamo 850 trofeja. I ovo da pokupim, pogotovo gold. Da počnemo još jednog lika. I Gianta. Stavit ću još jednog Wizarda. Ne. Sad da, stavit ću Wizard i stavit ću jednog ovoga. Otplatit ću, šta ima veze.
I sada imam 13, izlazak 5 arčera, 1 obrimor i ovaj jedan. Hajde smo da se uživali i pa, ćao.